E, aj sad. Pikujem mid sa prozora. Hoćemo? Ja pikujem mid sa desert. Desert, čovjek. Uzmi ovu kateru. Imamo B kontakt, loba držav, flash. Loba drži me flash. Bože, bože, ajde, bože. Prozora, ovaj bug ugao. Puše, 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 puše. Ajmo gaz, garaža. Back set, ba. Bravo. Držim kratko. Plant standardno. Jedan long. Kratko jedan, ja mislim. Long i short. Još jedan. Oba kuhnje. Oba kuhnje, posljednji prozor. Držim long. Ba, u, brat. Bevko, loko iz B. Ide, ide, ide ga. Brate, zato što su level 9. Samo zato, brate. Kad je level 9. Ide smog prozorađa, ne? Da, da, da. Daj, Luka, već. Ne. Neko flash bide, flash. Da ću ja, ide. Slepi. Brate, još jedan prozor. Kol. Shire mi. Ma kupuju, kupuju se. Još jeste mi da ne. Da sam fragment. Time flash con. Oh. No. Nice, bro. Daj, preskoču danas. Kraća agro. Kraća u džunglu taj sniper. Kraća agro. Ne, underpass. I stairs click. I sight. Microphone muted. Microphone activated. Ako niko neće reći, ja ću reći. Nice try, brate moj. Hvala, brate moj. Brate, stvarno sam bio reći. Za malo. Proći mi na uliku, kad skače B. Nemam ja ići. Kasno, kasno. Falling smoke shield. Shadow. Dao sam mu kloven. Da ćemo fast hint. Hajde da ću top con, brzo isto, stop mida. Posle i trčimo kratko, split B, mogu da dam flash kratko. Da ću smog top con, ide vam flash out mid, posle ide sad. Ispred vas. Zdražimo i ulicu do boku. Pao kratko, ide vam flash kratko. Ide flash con, ide flash kratko. Mid side na B. Šta stojite ma? Drži. Window, pa window, B, ljudi, čisto B. C je na, C je na. Ne, backside na B. I šta? Čisto je li? Planta, underpass in kitchen. Postavljam za CT. Idem u kuću. Ide smoke top corn. Green jungle. Idemo jedan, jedan. Pazi te spawn, Niko. Otišli top medium. Kratko jedan i drugi ne znam. Kon! Ha, kon i kratko. Kratko, jel? Stage si kon, to je to.
3 knife-a. Se vidio, 3 knife-a je bilo, ili tako? Pa, 3 knife-a. Pišemo 42 od 2. Dobra igrica. Dajte smog prozor i kratko. Prozor, daj ću ja kratka. Daj ću ja kratka. Imaj glava. Ovo je gotov, moj odak ti gledaj. Dobro, čokolade, bro. Pazi mid push. Aj, možemo B pop. Niko da radi. Support vaću ja, aj. Imam ja. Daću smoke i flasher. Daj, daću ja. Ostavim sebe luk i smoke isto, može i onda da neki smoke. Ništa ne mi daj. Ajde. Ajde pa lako malo možda overe nešto. Sačka Niko, sačka. Da li smoke, oni? Oda da overe, nisi pošao. Prošao loba, nisi, fade usi, prošao si, ja. Ne vidim, pikuje možda sa belog. Ide flash, gas, gas, ide flash peko. Gas, bang. Backside, desna strana. Levo. Rakete. 2B još. Ide flash Luka, jedan. Midside. Throwing fire. Ja ti bi jedan. Throwing flashback. Backside Nikola. 3, 4. Pani Luka jebote, gdje ćeš se 4. 4 si rekao, jel broć? Dajem se sva 4. Ili sigurno. Luka je trči lover sa mnom, broća daje smog pozor, lova daje smog to pičeve, fejkuj mi, kup neke fleševe. Loši vat. Sada širite mi ti lova, bušte kroz smokove. Češ gas do kraja. Namora do kraja, možda ponovo. Ne vidim. Mogu da širi kratić. Kon, sniper, čekaj lover, možda, pazi. Čekaj, ubit ću ga. Neče. Ajmo Luka. Daći mi, hajde. Neću da je prođem. Da. U džungli ja. Ajde na fade da stanemo ljudi. U džungli, u prozoru li. I default. Leti ću u prozor na vaš kod. Izašao sam Mario. Tetris jedan blizu i džungla jedan. Kelt u džungli, pikovat ćete možda paziti. What the shit night for CS, man. Microphone muted. Smoke on browser verse. Touch smoke top mid. Ajde kako se eksplodira baš, ja znam da be, se pare za mid. Fake je rekao tamo ti, čeva, čeva već fake mid, the lava sve to pore. Ide pešio ja lava u leđa. Još je. Da li mogu da ti? Ide smoke top pansa da. Daću ja vatru. Stao sam, ali nije najbolja vatra. Dajem flash, ide flash. Sandwich! Faroš. Šta radiš, jebote živo. Hajde rimo še. Bang, ide rimo oni džungle. Ide rimo oni džungle. Pora uzemo. Pališ pikom. Tiket, jedan HP. Imam sniper i sad. Idi, naskačem. Pop dole da skočiš kon. Da li smoke na polu? Sam je. Fire leak. Sad će vjerojatno da... Deploy. Bravo roća za entry. Evo sniperica koja će. Daj. Daj drop jedan hunter, please. Nemo dubijem, ali imam share game. Aj fake watch out, default i tek smo B roća support. Imam share. Smoke top idi. Smoke, sam prozor brz. Idite B expo, roća support. Dajte flash neki mid ako imate. Daj mi smoke. Da sam ti gurio smoke. Imam flashev ja za B. Mali još drop, može krenu pick. Ste spremni? Da. Smoke nam kratko. Ajde, ide jedan flash. Ide još jedan. Ne vidim bel sam ja. Backside lik ide. Ben. Pa, možda je crash. Kuhinja ništa. Ide im leđa kuhinja. Ajde, čekaj. Dolazi jedan kuhinja. Sniper kuhinja. Palim na Benu. Nemo Ben. Ništa kraće, jel? Mislim da je Edward.
Ajmo raš B. Rekao su, ono očite, vej. Broća, možete iz svog prozora przi da daš i da fake još mi zva flasha. Luka, trčite vas tri. Luka, uzbiti šema. Laba samo trči, Luka, gas ću vas ja. Da iskačem ja kroz prozor. Ma gas, vada. Možete i balkona, klapa iskače kroz prozor. E. Brzi boost izda. Hvala. Kuhinja sam. Sada plan, imaš. Držiš liniju kitchena, a? Da. Pa, pa si kratko sebi, šele, to je to. Moramo ovdje, overim sebi leđi. Mislim ću preskočemo ovdje, da me pikuje. Ne mogu še biti. Kratko jedan se čuje. Ili hunter. Možeš se boostiti. Kada će li krišo? Dva. I kuhinja. Kratko, dva. Krišo jedan. A expo, expo kuća roća supportu i dajte im smokove top midi prozor. Da će ja tam... Da će tri kuća, proporite tri kuća i proća na support. Neko top mid moramo, da? Ne, ja već. Dođe lava širi na tebe, dobiješ neko. I'm throwing smoke. Damn bloody tastic. Daću vam smoke bench i... Sad će me pušiti kad vam dam. Daj mi smoke bench, sad daj flash preko kuće. Spremni smo. Ide. Idu kuće. Kolektor ljudi. Ide flash. Blender prozor. Flash out. Fade. Da. Kratko je. Kratko. Pasi, vjerojatno jedna ulica. 90%. Kon napravo da je. Uva. Užas ne. Dva, obojica, obojica mi dram. Ispod prozora mi dram. Taj sniper će pikujem mid. Basim ti kalaš. Maš Luka brzi prozor, ne? Odazde ne. Aj baci posle toga brzi prozor. Dao sam nas utility ovde. Aj jepe. Pokupim se. Dao sam prozor. Gde je utility? Nema. Rođo snikujem. Kuća pikuje sniper, promošio me. Mako. Smokuje kuću. Vraćaš se ili pik. 2 na 1 smoku sa firebox. Firebox nije me video roće, prošao sniper. U ladderu sam, probaš da bio prošao. Pušao je lover, Niko, pušao je lover. Ide 1 B. Dolazi, kratko je. Ne. Povuko B, povuko B. Ticket 1. Možda mi je cijel 4 loba da... Crazy, ja. Pikujem je sa scout. Upujem, a? Aj gas. Trčat ću lover, ja stajem. Dajem prozor. Kakve ću slajice, Luka, baš je dobra. Desno prozor. Imamo tri lover. Gon, sniper. Dalje je tu bliže pikuje, pazite. Možda pikuje top mid. Firebox, kon. Negde nešto možda.
Ajmo, idem AKB da tražim ovog Swiftera gospodina ili Svinija, ko je već. Da plantam iz kući. Mikrofon muted, mikrofon aktivated. Bazi nam je gluka, brat. Nema ništa tu, a? A druž, imam glok. Ale teže bići. Jan je isto čak kratko. Ter si tipo, možda smokit. Dobar, pokrivi se kako ti je. Ništa bletio. Hvala, Ander. Ter si, ja mislim da me vidio. C4, vidio me C4, to će pravi. Dobro. A bacili su sve na B. Džungla je. Proći ću kona ovog. Ajde, ajde. Čuo me li. Ne, vas piku već skete, ja znam. Dali smo ovu kuću opet, vidio smo C4. Džungla, sniper. Ovo je najjači. Ja sam ladder. Dolazim B, roće. Batira već kuhinju, lih. Treći B možda. Ja ne verim. Da je to drugi izbe. Sniper je to, možda treći. Kuhinja si rekao, jel? Da bi glavu. Da, smoke. Backseat. Dajte mi brzi prozor i top mid, ili imaš? Da, top mid. Ja, ne. Daj top mid, dajte. Ajde, daj neko prozor, samo što pre. Daću ja prozor. Je zrčeš Lindu ili Kon? Ide ti flash, ovaj će isto. Kon. Ode flash. Je flash, Kon. Kon svoj Kon, babi. Kače, bez... Da, Kon. Čekajte, povucite. Ajde, idemo ka B. Izašao sam, izlazim B. Ka B idemo. E, B. Često B. Ovo je sniper. Bio je oko prozoru. Brate, dobio sam. A ja ću kraće. Bilo ba B-a. A ja ću prozor. Šta god ostane zato što imam chef type of game. Sada znaš kako je meni bilo prošlu mapu. Brate. Ori su prejaki prošlu mapu, onaj MSN, jel MSN? Ovi su već slabiji, brate, nego nisam pokusio. Sam jesi ovi slabiji i ne možda dušniku. Pa, prelo, to je baš... Krim se Firebox, pištoljku. Mislim da mora da veta da što je. Da, već Nikola. Krim se Firebox, pištoljku, ali čuvam prozor im. Ajde. Da sam ja ovaj headshot angle. Važi. Ne, ja sam mi ceo. Smoke top con. Ne, smoke, da. Bench smoke. Drugi smoke, stairs. Paz, fake. Fejkuje, sam li. Da, ovo je jedan baca. Ovo je jedan baca, ljudi. Beži B. Držim ja B. Mogu li kratko? Ne mogu. Mogu sad. Ne mogu. Mogu se boostiti? Može boost, window. Mogu da se boostu, ali kratko nismo. Sad ću da verim ja boost. Kuće, izašao je 1, 2, 3, 3 kuće. Jedan kon, Nikola. Jedan default, jedan fire plan. Ovdje će, rampa je default, rampa. Ninja je default. I... u rampu. Učinim ovu za rampu, tetis možda? Ne, rampa. Igrajte... Brate... Joj... Brate, ja imam ruke, a ti idu mec, jer mu što nije... Pa će ga pušati, mu glavu vidi. Jebote, rak. Pušaj mid. Ejt, igrat ću ja kon, šele, šti ja? Ejde, pušaj ševe sa Nikolom. Ejde. Znači, puštam ja, imam jako flash, da. Flashaj me sad, sad je malo baću prozor, sad su te. To je okej oko, man. Prvi. Rampa, lik, deba. Ne vidim. Ništa. It's clear. Under is the chest. Das. Još jedan. Maš. Imam sve. Ovo je za chest. Za 3 sekunde. Rampa ide. Paš, brate moj. Ovdje je sad. Držim kuću. Bomba ovdje. Pa ovdje sližeš, ja? Možda lover. Ostavljam B. Izlazim short, pa možda... Overit ću lover. Bomba kod mene. Gledam kako je bolje kuće bez sada. Pasti sam B, idem na bomba. A sad će bio. Da, svin. Držite. Oba. Default. Kako to jebete, ljudi. Imate M4. Eto, evo, to je sršta. Brate, šeli, si li skrimšao to?
Ne, brate moj, ti? Ima neko, brate. Dao sam, dao sam. Pogledaj ko je na vrhu, brate, da ti zna ko je tata. Kompleta bombe, brate. Ko te? Znači, brate. Mogu šire mid. Under, ja šira B kuća do boku, ja li under. Evo ka prič, kratko. Prvo ubijem under, ovo. Da, sam smoza. Pao je under. Pao, mid, još jedan mid. Idaš od top, ideš. Da, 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 da. Jedan ulicu ubijem. Isto bela banda. Ulicu jedan. Pikujem mid, ja. Nije izašao još. Top mid, lik. Čeka, pikujem ja isto mid. E, gledam ti, ja izakutijem. Mid, da tapam, da bi glavo. I kratko. Kad? Nije dobio. Ne taj, ne taj, ovo je dobro. Johnny, evo ti ovo. Razbite mi ovu prozoru što pre, daću vatra opet. E, Luka, doba cijemku. Razbiš ti ja roća. Kome, kome trebamo? Meni, meni. Uzmi, uzmi pin. Nisu su. Dali su opet oba smoka. Ne mogu cat da budu, mogu budu blizu kon iza kutije. Tako kad. Da, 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 da. Idem u smoke, ja. Može neko flashback mi da da prebaci. Ide, ide. Idem AKB. A. Čelik pao, bravo. Ne vidim ništa kon, glavam ja, glavam ja. Ja, bench. Kon lik blizu, pao. Pao, pao, pao. Izvukao sam luna, ali je prozor. Ajde, izlačim ja. Moram se pustava, ne mogu se pustava. Nemo, nemo. E, bro. Zdrži ti kratko nekole, ja, iz bench. Ej. Imam ja konš, jele. Brat, ništa da vam. Jel možda nam vidi kratko luka pre? Pa, brate... Pao, ladder. Rampa. Igram na tvoj kotak, Šela, ko će hoći otvore luga. Držimo otvore luga. Šeću rampa. Ok, nema još. Neka puška. Ne vidim ga. Nisam ga video drugo. Neko su. Nemo kolo. Ne, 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 vidim kontinentu. Ne mogu rani čovjeku danas sad. Karma, brate, karma. Go, go, go! Niko nije raširio, niko nije raširio, niko nije raširio. Ka sajtu. Ide flash, ide flash iznad. Ja sam ga dao sa B, ali... Su kupili, jesu, a? Da. Kačem na pola mide, ja. A za B je lobla, sve. Neće, neće opet rašuju. Stop me. Pa se ne daju prosto. Da, da. Neću ja bliš, ali nisam čuo nikom. Pa se tebe. Ulica opet. Ne mogu da širim. Niko nije sandwich. Samo se kri, Luka, ne mogu da ti širim. Mogu da ti širim jer sam DEBIL! Hvala dva. Još jedan firebox negde. Sniper u džungli. Hvala. Zato ga iza tebe, reći. Skoči ako ćeš kratko. Skočit ću kon. Da ne raširim mid brzo, inače ću da se rokenem. Nemo ono flash za mid. Daci mi jedan flash. Skače kratko. Evo ti jo, posle, brat. Raširili se mid. Napravdu, napravdu. Džungla, bliž. Trčim tiket roća, pazi. U ninja sam i možda izađe iz rampe.
Ti koji će akon? Ima smoke u fire, da, ima dao smoke. Ide trojča smoke, on još jedan. Cat jedan pogođen. Odo ka lobby, dao sam dva. Bench jedan. Kuća je isto pogođen. Otrč. Smoke nam ulicu. Lopa, pusti da stanemo bench, da držim kratko ti ima... Bench je širio lik. Zrči tiket, Luka. Ne znaju za tebe, a? Ne. Ajde, probaj da bej bej. Ta znaju, znaju sad. Tiket, tiket, tiket. 4, 2, 2, 1. Shadow link, dalje. Shadow i dalje link. Shadow i 2, 2, 2, 2, ispod. Planta je, ispod. Pa si bez mogu ti pikuju. Bravo, Loba. Imate snajper u duet. Ostaću tiket, ja snajper. Radiš, želeš, tako ćeš, već, streamuješ. Vodimo, brate, gde ćeš više, bebe, brapo! Ne, ne, pokrivo. Ne vidim steps. Ide flash preko kona. Ide flash, ove, ide flash, ove, ode. Baci. Ne vidim. Kaće lik. Ne može, ne može kratko. Under 1. Pošao lik iz under. Dammit. Gde je Luka taj? Ne znam, ne znam. Tetris sandwich! Pa je bio lover, jel? Bio lover. Moram da otvorim vrata. Evo go ide smoka, beto one way, ono, leak. Naš, naš. Širira, pop, to je pa Hunter sve vidi, brate, pod flashu. Pa nije su nije bilo bilo neka. Idem B sa snajperom. Pikoć pa se vatri. Radim lobanjice sada. Mide malo otvoren ljudi, mogu svuda, mogu da uđu u kon. Sam B. Napravo da je sandwich ljudi. Šta se dešava na midu? Gdje je bio kući, paz. Kat? Kon. Da, da on kon. Nije, nije ušao roć. Medram. I svini, brate. Kao Niko, svini 16, ono, brate, iz klona. Dao sam ja, glas. I zavrat ću pušku. Nisam dao, jel treba da dam pušku? Treba da dam pušku neko? Lako je uzmijete. Zajedno, posadim ja. Mogli smo se ga mi bati. Šire mid. Under, brzo roća, baš brzo. Spod under je. Bench je. Svini, brate. Ulazi svud. Brate. Izvini, brate. Loba, brate, daj ti jednu push, moraš da ubiješ sve. Nemo me. Snajper. Evo je, brate. Da, da, mi idem. Evo, mi idem, idem, ma. Uzuševe te. Gledaj sad, gledaj sad ti. Uvej. To jebem li ti sve. Mogu još ide mid. Daj neko flash preko prozora, flash preko prozora. Flash preko prozora.
Na flash preko prozora! Nie, bench. To je moj smoke, dobra, stani, dobro je moj smoke. Može flash preko prozora, flash, Luka, flash preko prozora. Ide, brate. Bang. Powerclash negdje, idi. Vraći se jako. Aj, iz ulici ti izaš. Idaš fire, fire, jaj. Fire, lik. Dobar, makar to bi je trak, brate, skoro sam izračevat. Tizu se mi još malo. Ma okej, druže! Druže, zamislite moga kan, Niko koji se tu crveno. Lik je gladan, još da ćemo u paket. Znači, neće spavat. E, slušajte, idite tri ja, šef ja, dajemo dva mida. Dva ne ide mid, jer caknite se na. Go, go, go! Dva mida. Samo šele, daj i trči kon. Stajem na balkon od angle-ovi. Flash preko ulicu još, ja? Ostanite, budi ti tu, ako hoćeš. Ovo je B kontakt. Mišta kuća, brate. Mislim da ovo je fake za jedan debeli B, kop. Jedan B traži, ali vidio me. B, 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 B. Vidiš, brate, kako čitam igru. Vidaš, tri. Hej, jebe, kačem, treći, brate. Kako prošlo, lik? Ajmo, lupa, brate. Mid site 7. Ups. Zati stream stan koji me toče. Klapa uvijek nađe smog. Yes. Ovo što. Opet dvije mi jedan više. Ništa je dobijem ovo sad. Ajde. Hoćemo kupiti moral, hoćemo. Ajde, full. Igram ja sa ševom na A, imamo li smokove za kon. Ajde, držite mi flash preko kon. Imam ja, imam ja. Ajde. Daj mu prvi, da prvi opet. Flashele i ideš tamo. Don't boost slope. One slope. Flash, flash, flash. Ništa, flash. Top mid, ja. So fat. Ne vidim ništa laba. Reci ga mogu short. Mogu short. BAM! Upcon jedan, džungla. Tetris tek izaš. Dva tetris, dva tetris. Krije se igra na toj hati. Da. Nemam ruke, sjaneč lik, pao. Brati. Tetris, pao. Možda še jedan tad? Vratit ću ga, Luka. U džungli ili jem? Upucat ćete sljedeće. Vratit ću ga ja da daš iza. Pa sam izbog kući. Fakle sam korak. O, džungli, ja sam glup! Tešte, tešte. Ajde, Luka, rešta, brate. Bravo, Luka, brat.